Normalno da ne možeš Šta je prati. viši? Mislim da je vrijeme da ti pokažem tvoj božićni poklon koji sam ti kupio. Ajde vidi. Sad budi tu. Ja sam kurčin. Jesi kupio bi do nešto, da. Gledaj kurčine sa. Ali kupio bi nešto sigurno. Gledaj sa kurčine. Nije, nije, kupio mi je nešto, brate, rekao je da mi je kupio nešto. Evo, ovo sam ti kupio. Pošto mi je kupio slušalce. Ja ne vidim, dio, a ja... Pris kameru ključe. Pa na streamu vidi. A streamaš? Al to je posebno nacrtano, sam za tebe. Jesi ja bi nam to kupio, brate? Da, sam za tebe nacrtano. I to ćeš mi dati, jel? Da, zato što si mi bio pričao da... Da želiš urediti sobu, ja si ti kupio sliku. Aj za kurvi se. Nije za Božić, ali ovako od mene, kao ono. Aj za kurvi se. Za useljenje. Za kurvi se. Pa ozbiljno, jebote, viš da je jo, alta, zapakirana, se. Vidiš? A jesi mi kupio, molim te, brate, tu. Jesam. A lažiš. A jebote, što bi te lagao. Baš se siđa, brate, hvala ti, otcica, majke. Stvarno? Boga. Vidiš ko iza ona je, vidiš? Ali bit će mi dobro iza, jel da kad stavim? Pa šta smo ovo napisao, Arome, jebo majko će hivo sa nešto bolje. A jebi se, Arome, jebo. Nije, Boga mi, brate, nisam Boga mi napisao to, brate, siđa mi se majke. Baš ti bezobrazan, stvarno. Siđa mi se majke, brate, kad ću doći to da preuzmim? Baš ti bezobrazan, kuras. Kad ću doći da preuzmim tu? Poklonu se ne gleda u oči, Arome. Brate, siđa mi se majke mi moji. Stvarno? Boga mi. Znaš ko je to crto? Ko? Onaj Alek Monopoli. Ja, Billy Planet došao nacrt toga, evo. A nije. Ko je Alek Monopoli? Pa čovjek Monopoli. Pa sad kad je bio u Dubaju, sam bio s njim u Dubaju u Selaviju, u klubu. I rekao da mi rekao... Oće nema moći nacrt PDV na granici tu. Može, može, može. A nisi meni to kupio, brate, sam je ložiš. Tebi! Da. Pa kupio tebi. Tako sam govorio i za Rolex onaj. Ja ne vidio Rolexa nikad. Kom bi kupio nek tebi? Pa nemam ja 100 drugara, imam tebe i još par njih. Hvala ti, hvala ti.